da sam imao pasoš, ja bi se vratio kući. Pobegao bih. I mogu bukvalno da im kažem hvala što su mi držali pasoš. Kako sam ja pre 10 godina došao u Dubaji i kako sam aplicirao za posao, kako je taj intervju prošao, kako su me dočekali, kako sam došao uopšte ovde, cijela ta priča, evo ispričat ću ovde u klipu i ovo iskreno ostaje i meni. Znači ovo može pogleda svako, ovo ostaje posle i meni, da nekad pogledam da se podsjetim. Eto, imam zapisano, ajde. Znači, moj poslednji posao u Srbiji je bio taj konobar, što sam ispričao u prethodnom klipu, gde sam ja otišao posle u Grčku, potrošio pare i onda krenuo sve opet iznova, ne znam šta ću, kako ću. Jedan drugar kaže ide u Dubaji, nešto razmišlja ovo ono, rekao ajde da poverim šta ću tamo vamo. Ja se plašao kad čujem reč Ujedinjeni Arapski Emirati, rekao jebote, čuje Emirati, kako Emirate, šta je to, ono, Arapi, šta da radim tamo. I ja sam sve u svemu poslao preko 500 e-mailova. Pre sam da brojim, to je bila jedan software online, zvao se Caterer Global. Ne znam da li dan danas dostupan, to je bilo pre 10 godina, više od 10 godina, sada 10,5 godina. I ja sam aplicirao na preko 500 poslova i pozvali su me na jedan posao. Ja sam bio sav srećan, odgovorili mi na e-mail, ja se spremio, seo ispred kompjutera, laptopa tada, bilo interesantno, otišao sam da pozavim košulja drugara, popio sam 3 čašice rakije, da se smirim, tresao sam se ko prut. Inače, kako sam učio engleski, gledao sam seriju Lost, verovatno svi znate onu seriju Izgubljeni na onom ostrvu, i ja sam tu seriju gledao, znači, jednom serijal sam gledao sa srpskim prevodom i drugi serijal sam već počeo da gledam sa engleskim prevodom i onda sa engleskim prevodom još 2 puta, znači to mi je išlo onako na loop non stop. Skinuo sam sa interneta, imao sam do pre možda 5 godina sam imao to u kompjuteru na hard drive-u, obrisao sam sve ono, rekao sam bye, rekao sam ćao tome s Bogom, pomoglo mi je, znači na osnovu toga sam naučio malo engleski, jer baš nisam znao, mislim, meni je drugarica napomagala da napišem CV. I kad sam ja seo na kompjuter da odradim taj prvi intervju, niko se nije pojavio. I ja sam se tu smorio, ono što kažemo, izbedačio, baš nisam znao šta ću, kako ću. I ja rekao, idem opet, šalji e-mailove. Opet sam poslao, ne znam nija koliko e-mailova, iskreno, ne znam, 100 e-mailova opet. Verovatno sam ja negde, jedno 1000 e-mailova sam poslao sigurno. I druga kompanija me je kontaktirala. Znači, na sve ove e-mailove ja sam dobio 2 odgovora. Ovo je odlična stvar da se podsjetim i sam kako funkcioniše. Znači, ne možemo da očekujemo da kontaktiramo 10 ljudi da nam odgovori 8. Neka treba, 1000 ljudi da odgovori 2. I to je bilo zvoj hotel da sam počeo da radim. Ja se pojavio opet na intervju, opet pozajmio košuljicu neku, popio opet rakiju, kao da se smirim tamo ovamo, da mi bude lakše. To je bilo zaista strašno. Znači, moj engleski je bio toliko strašan da ja se šalim, rekao, ja zaista ne znam kako su me primili, ali kad sam posle razumeo koja je plata, znam zašto su me primili. Taj proces je trajao, znači oni su mi aplicirali za vizu, tačnije papir je tada bio viza na arrival, da kad se dođe, da dobije se papir, nemam pojma, nije bila viza ovako kao što je sada, sad svako može samo da sleti i tu iz Srbije. Pre nije mogla tada, nego su oni morali da apliciraju tu neku vizu, privremenu, pa onda da rade vizu za posao. I ja sam, to je bio jedan od najtežih dana, o tome baš i ne mogu mnogo da pričam, iskreno, emotivno, ali kad sam napustio Srbiju, taj dan kad sam sletao ovde, bila je noć, prvo, ovo je jako važno, to je bio prvi put da sam seo na avion. I ja sam seo na avion i to je bio Qatar Airways. I ja sam, sad možda svako se smeje, ali ja sam zvao stjuardesu, ja ne znam, sećam se kako sam njoj to objasnio, ali ja sam nju zvao da jej kažem, jer ja sam sedeo do prozora, ja sam zvao da jej kažem da se krilo mrda dok se kreće avion. Eto, sad će ljudi se smeju nešto i ona se čak nasmejala. Iskreno ne mogu setim kako je taj moj engleski izgledao da ja nju objasnim da se, sećam da se pokazivo, mislim, nema šta, nisam sigurno znao da objasnim, nije da kažem krilo, ni ništa. I ja sam, to je bio januar, ja sam leteo iz Beograda u Ankaru, Tursku,
katastrofa, znači bilo je mnogo hladno, sletali ono haos, ali nismo izlazili iz aviona, nego sam čekao u avionu, pa smo iz Ankare išli u Dohu, pa sam u Dohi trebao promenim avion. Tu nastaje haos već za mene, jer tu ne pričam engleski, aerodrom je ogroman i sve u svemu ja sam izgubio sa automobilima i sve kako izgleda ono tamo izloženo i ja sam jedva stigao na let. Toliko. Onda sam iz Dohe došao u Dubaj. Kad sam sletao u Dubaj, sačekao me čovek koji me vozio u jednoj Toyoti, ta Toyota bila kompletno raspadnuta. Ja sam jedva njega našao, lik je aerodrom i ono, ja ne znam kako to da opišem. On me vozio, ja sam gledao onako malo kućence, došao sam u smeštaj, onako malo zabačen, u sred noći, gde smo mi negde došli, ne znam, oko 1, tu su bili neka 2 momka već spavalo u sobi, to je jednosoban stan bio, tu su bila 2 momka koji su već spavali, ja niko nisam mogao pitam za internet da se javim mojima, mami tada i sestrama sam stigao, ta si moju devojku, takođe, i nikom nisam mogao se javim, nisam imao interneta. Bilo je jako teško, bolno, ja sam tek napunio 22 godine, to svi da uzmu malo u obzir, da se tako ocepi neko ko je jako vezan za porodicu, mislim, mnogi ljudi su vezani za porodicu, ne kažem ja sad sam nešto specijalno vezan, ali, eto, došao sam, što kaže ono, kofer, jedan točak imao nije, jedva se zatvorio, sve mi je stalo što sam imao jedan kofer, pozajmio sam 150 € nisam imao ni novca da dođem kako treba, prodao sam auto, od para za auto sam plaćao neke račune, da bi imao internet i da učim engleski, tako? I onda sam, eto, sa pozajmljenih 150 € došao u Dubaj, u tom stanu, gde mi je rekao čovek koji me dovezao, Indijac. Ja sam, njega vjerojatno sam razumio samo 5%, kako se ja sjećam. Rekao mi je da ujutru sedem na bus i idem u hotel. Aj malo ću skratim priču, vidim da ide ovo može da ide u nedogled. Sve u svemu to je bilo jako težak period, to je bio jedan jako težak period u mom životu. Spavao sam i u patikama i u farmerkama i obučen sam spavao bez posteljine. Nisam znao da neću imati posteljinu. Novac koji sam imao, koji sam trebao da kupim internet i da mogu da zovem kući. To sam pisao u dnevniku. Jako bolno, jako teško, iskreno. Što kaže, ono pričat sa knedlom u grlu, ali ponosan sam. Navukao me čovjek da potrošim novac, bukvalno sve što sam imao tog momenta, da kupim internet i minuta zovem kući i na kraju se postavilo da nisu minuti za Srbiju i da je to nemoguće za Srbiju, tako mi je ostao samo internet, a nisam mogu da zovem i da čujem. Pritom, iz Emirata, ako ne znate, iz Dubaja ne možete zvati na WhatsApp i na Viber. Tako da, čak i kad sam našao posle šifru, posle nekoliko dana, sam tek dobio šifru od interneta, Wi-Fi-a, wireless interneta, nisam mogu zvati zato što nije bila opcija, a niko nije teo da mi objasni kako i šta. Na sve to, plata mi je bila 250 € koju sam slao kući, veliku većinu. Ja sam čak proključavao vodu. Mene ništa nije stidao da pričam. Kažem, ne hvalim se, ne spuštam sebe, nego sam ponosan. I ovo mi je jako dobar podsjetnik, ja mogu posle pustim na televizor jedan dan, da gledam sebe, da čujem sebe kako je to bilo. Iako ovo može bude video sat vremena lagano, još kad bi čitao taj dnevnik od 7 dana, haos. Znači, toga mi je bila plata i nešto još malo na to. Ja sam proključavao vodu i hladio tu vodu da bi pio, sam imam problem sa stomakom. Hrana je, ne mogu da vam opišem u kantini hotela, to je katastrofa. Nisam imao para kupim, volao sam Nescafe, nisam imao para kupim Nescafe, pa sam stavljao Nescafe u maramicu, u salvetu, pa sam onda stavljao u džep, pa bi se onda to istopilo. Evo, sad mi prolaze neke stvari kroz glavu. Imamo neke slike, dosta u stvari slikam. Meni je najduža smena u tom hotelu bila 21 sat. 21 sat, bez prestanka. 27 sati jedan čovjek radi, on je vuku torbu po podu.
meni su smene uglavnom bile od 12, 16, retko se desi 9 sata, ono kada je baš, to je ono što bi trebalo da bude, to je ono kada je baš prazno. I onda, pošto sam ja davao svoj maksimum, rekao, sad ću ja to da budem ja posle menadžer, da oni vide koje ja mogu da popravim, mogu da nosim, mogu da teglim, mogu da vučem, mogu da donesem, mogu sve. I nekada je ispostavilo da oni su mene koristili za to sve, angažovali su devojke da rade tu u tom jednom restoranu da sam ja radio. Ja sam obavljao najviše fizičke poslove, trčao, znojisao, on imam i slike to kako radim i sve, i klipove, svašta. Tako da, bilo je jako teško po tom pitanju, okej. Moram pogledati nešto u redni, sad se vratim. Znači, bilo je baš teško, iskreno, i ispostavilo su na kraju da oni mene samo koristili posle i videli su, ono što kažemo mi, ko majmunčić, trči tamo, uzmi ovo, radi ovo. I ja sam onda počeo, pošto su krenuli da mi ne daju slobodne dane, da mi isklanjaju za što me trebaju za nešto drugo, i na kraju sam bio ono baš ko rob. Na sve ovo, u hotelima, ne znam da li dan danas tako, ne znam niko radio u hotelu kao što sam radio tada, ali uzmu vam pasoš i onda vam ne vraćaju pasoš i kao to je za tvoje dobro. A u stvari, kada aplicirate da idete na odmor, mora neko da potpiše za vas da ćete se vratiti. Ukoliko se vi ne vratite, onda troškove koje je firma imala za vas, to je dvoje koje je potpisalo, mora da plati. Tako da, eto, držali su pasoš. To je bilo strašno, iskreno, jezivo, ali da sam imao pasoš, ja bi se vratio kući. Pobegao bih. I mogu bukvalno da im kažem hvala što su mi držali pasoš, jer sam ostao. Nije bilo bežanja, nije moglo. Sve u svemu, ja sam poželeo da napustim taj posao, naravno. Posle rada leti na smeni u šanku, gde su frižideri da greju, napolje, leto ode, verovatno ne znam da li neko zna koliko može stepen da bude, ali toplomer je pokazivo 63 stepena. Ja sam mislio da ću da crknem. Počeo sam polako da pijem. Jel? Što kaže ono, čovjek da malo utrne od svega. Sad znam da je to da utrne, a tada je bilo kao ono wow, ali u stvari ja sam samo želeo da utrnem i da nekako prestanem da mislim o svemu, što je bilo pogrešno, ali zadovoljan sam što je bilo tako kako je bilo. I ja sam posle 9 meseci odlučio da napustim posao i oni su mi rekli da moram da platim. I ja sam došao na ideju da platim u što sitnijim novčićima. Nisam mogao to da izvedem na način kako sam mislio, imao sam i dosta šake novčića, ali sve su bili onako sitne note. I onako sam sve tutno rekao, evo, to je to, izbrojite lepo, doviđenja, prijatno, više me nećete vidjeti. I to je bio moj dolazak, evo, skratio sam koliko sam mogao, iskreno trenirao sam takođe, imao sam dosta konflikta na poslu, mnogo konflikta, nisam dao na sebe, jednostavno, oni su to videli, ali opet pokušavaju, opet vrte u krug. I eto, ne znam da li je ovo moglo pomoći nekom, ako neko ima neki više pitanja, mogu da odgovorim. Opet, verovatno je sve malo update-ovano, nego kako je bilo pre 10,5 godina, ali plate se nisu promenile koliko sam ja čuo. Tako da, eto, to je ono, onaj starting point. I zašto je bilo tako dobro za mene? Zato što sam imao smeštaj, nisam morao to da brinem o računima i imao sam hranu kako god da je bila, gumena piletina i ostale stvari, što smo jeli, strašno. Eto, to je to. Zato što su to bili veliki troškovi, zato mi je to dosta pomoglo. Imali smo taj prevoz, neki autobusić. Eto, odlična uspomena, ali to je bio moj dolazak u Dubaji, odlazak iz Srbije. Onako sam zgusno koliko sam mogao, verovatno neki 10-12 minuta sve ukupno. Nadam se da će nekom pomoći. Možda bude snimim novi video gde ću sve onako da od A do Š, pa koliko dugačak bude. Eto, sve najbolje.